Evo vidite kako to izgleda, dakle on je pokušao da podvali tu jednu rečenicu na samom kraju, onako smušeno i malo tiše, otprilike da to prođe, da on pošalje poruku da smo mi odgovorni, e sad nismo mi odgovorni nego je sistem zakazao i kaže mi ponavljamo mantru, sistem nije zakazao, ne, vi ponavljate mantru, sistem jeste zakazao. I vi ste nam na kraju kraja ponavljali juče, 4712 puta smo čuli to ponavljeno da smo rekli da sistem nije zakazao i tako dalje. Znači, imate anketni odbor, iznesite šta imate za taj anketni odbor, pa neka anketni odbor utvrdi sve činjenice i okolnosti koje treba da se utvrdi. Što vi sad unapred presuđujete? Mi, kaže, nismo sposobni, nego dođe i onda ide uvreda predsedniku, predsednik genije koji će ne... Pa za vas ne da je genije, nego je mega genije. Jer vi... Vi za tri života ni u političkom, ni u bilo kom drugom smislu nećete moći da dosegnete ono što je on postigao. Tako da u tom smislu vi treba da mu se divite. Nadate se da nećete. Nada će vam biti ispunjena, evo ja vam na neviđeno kažem. Tu nema potrebe se nadati. Ali mi je drago jedna druga stvar, da se vidite kako se povuku kada im se odgovori. Znači, kada treba da se optuži vlast, da je kriva za ono što se desilo i da to niko ne odgovori, to može, ali kada im se kaže, evo onda nisam teo ja to da kažem, nego nešto drugo. I uvek ista priča. I tako i od njega, tako i od Lutovca, tako od svih. Uvek ista priča. Pokušaju da podvale, a onda kad dobiju odgovor, ne, nisam ja spominjao njegovu decu, ja sam to u pozitivnom smislu. A što spominješ u bilo kom decu? Niste vi. Vi niste. Dakle, hajde da pričamo o onome što je tačka dnevnog reda najzad. Hajde da pričamo o tom anketnom odboru koji ste tražili, za koji vam uporno danima dajemo kvorum da možete da počnete da radite. Vreme. Koji smo vam prihvatili... Dakle, predlog, glasat ćemo za njega, ali ajde pričajte o tome, živo nas interesuje šta hoćete. Ali nikako to da čujemo. Čita nam čovek tuđa saopštenja, čita nam čovek ceo dan koji je predlagač toga, tuđe deklaracije, izjave, ne znam nija šta, nikako da kaže šta hoće sa anketnim odborom, on treba da nam to objasni.